Mislim da je zaista teško objašnjivo zašto vlada nije prihvatila ovaj amandman koji sam podneo sa ciljem da se obezbedi kvartalno izveštavanje o utrošku subvencija iz budžeta i pošto je pripremljen krajnje nerealan budžet Republike Srbije, treba insistirati da se Skupštini dostavljaju kvartalni ciljevi realizacije budžetskih prihoda i rashoda, kao i da u skladu sa tim kvartalno se Skupština izveštava o stvarivanju planiranog deficita i visini javnog duga. Ne vidimo šta je u ovome sporno. Mislim da bi se ovim postigla mnogo viši stepen transparentnosti i da bi vlada i bila u prilici da se ovde malo češće viđamo i da znamo za šta se troše sredstva, naročito u okviru subvencije koje zauzimaju zaista, zaista značajnu stavku u okviru budžeta Republike Srbije. Samim tim što smo više puta i do sada napomenuli da ima jako puno nelogičnosti, mi smo samo napomenuli neke, recimo brodogradnja za koju se izdvajaju ogromna sredstva, kredit za Republiku Srpsku gde je nejasno da li se zadužujemo na tržištu da bi dali sredstva Republici Srpskoj ili turizam čak 2,7 milijarde dinara. Mislim da je opravdano da je vlada usvojila ovaj amandman i da smo imali priliku da ostvarimo uvid kao predstavnici građana Srbije u to na šta odlaze subvencije iz našeg budžeta i da se to obavlja kvartalno. S obzirom da ja nisam gajio iluzije da će ova vlada, samim tim što je projektovala budžet na ovako nerealnim osnovama, izaći u susret, međutim, ipak je u meni tinjala neka nada narodnog poslanika da ćete ipak izaći u susret, da ćemo prevazići naše stranačke razlike i da ćete omogućiti i nama, kao predstavnicima građana, da budemo u prilici da vas pitamo za šta trošite subvencije građana Srbije i za šta konkretno odlaze pare iz ovoga budžeta, uključujući i pare za kompjuterizaciju poreske uprave i tome slično, gde ostaje zaista jako, jako puno sivih elemenata koji mislim da bi trebalo da se istraži i da građani imaju uvid. Hvala.